možete. Vi ste svi, ja sam mali kukac, nemate vi pojma ništa oko internet. Vi ste samo smrljivi večerape, nemate ni nemate ni jaja, nemate ništa, nemate ni, ne znam sam šta. Nemate ni p***e, nemate ničega, nemate sve, nemate ni šta sam god rekao. Volim odliče, samo se volim one velike sigurno hotninu. Nazvao sam je na mobitel i rekao hej hotnina, skini grudnjake. To je sve od mene, doviđenja. Nema puno vremena za to govorenje. Šta će mi sad to, moram ići, moram ići. Bravo, ali nisi dovoljni antitalent za show. Kako? Ne, što vi mislite? Ne, nisi dovoljni antitalent. Doviđenja. Kao što ste probali. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih želio početi. Pa izvolite. Samo ako smijem. Ako Pa- vama ne smeta. Ne, ajde. Gospodine, krivo ste obukli jaketu. Krivo ste jaketu obukli. Znao da vas peče oči. Gospodin... Šta ovo smrdi jebot? Ništa se ne čuje, gospodine. Pa to je zato što je isključen. Da. Nekih ljudi. Pa upalite ga. Pa ne da mi se. Dajte, ja ću vam ga upaliti. Aj. Evo pali ga. Evo. Opet ne radi. Pa to je zato što nema baterije. Glupane. Isuse, nekih ljudi, ono. A di su vam baterije? A ti će pi? U dućanu. Majke. Dobro, gospodine, dosta prošli ste. Hvala. Ubit ćemo, razbit ćemo koga? Srbine! Ubit ćemo, razbit ćemo koga? Mađare! Ubit ćemo, razbit ćemo koga? Čuobe! Što si tu rekao? Ništa. Dobar dan. Dobar dan. Mogu li ja započeti svoju? Da. Dobri ljudi, dajte malo para siromahu, dajte. Dajte para. Ma jebati matraškata, glas lijepo si mi da, jebati majku! Pička ti matraškata! Žeri pare. Žera pare. Evo 2 šlipa. Evo, žeri. Jebem ti majku. Prolazi. 2 šlipa. Ovo prolazi 100%. Au! Koji je vaš talent? Mogu računati. A matematiku znate dobro? Da.
Aj, dobro da vas vidim. 2 plus 2 je 4. Bravo! No kurac, znao sam da je bravo!